Prateći savremene trendove u obrazovanju, u sklopu nastavničkog veća osnovne škole Sremski front u Šidu održano je predavanje pod nazivom Organizacija inovativnih časova. Reč je o planu unapređenja vaspitno-obrazovnog rada škole u sklopu kojeg će se pratiti angažovanje nastavnika u fazi planiranja i izvođenja nastave, ali i rad u van nastavnim aktivnostima. U fokusu su nam nastavni časovi kao osnovna pedagoška situacija u kojoj treba da se manifestuje sva uspešnost našeg zajedničkog rada i saradnje. Pre svega mislim na saradnju u našim stručnim aktivima, ali mislim i na realizaciju saradnje pedagoga sa nastavnicima i učiteljima. Novina u školi takođe je i način rada pedagoga u ovoj važnoj oblasti rada, a to je unapređivanje vaspitno-obrazovnog rada. Ta uobičajena praksa ove školske godine biće zamenjena jednim novim konceptom koji sam ja nazvala od nastavnika ka nastavi. I u fokusu je naravno nastavnik kao jedan od najvažnijih faktora uspešnosti nastave. Prema novom planu rada već je organizovan niz aktivnosti. Održana je tematska nedelja gde su učenici pažnju posvetili zdravoj hrani. U saradnji sa Crvenim krstom u Šidu obeležen je dan borbe protiv siromaštva, a đaci su nedavno posetili i galeriju slika Sava Šumanović. Učili smo novu tehniku, tehnika pastel. Čas je bio veoma interesantan, primenili smo ambientalno učenje. Tako nismo učili u našoj učionici o toj tehnici, nego smo otišli u galeriju slika i videli smo kako je to naš čuveni slikar Sava Šumanović koristio tu tehniku. Deca su bila jako zadovoljna i produkti tog rada se vide na ovim slikama. Radili su po grupama na osnovu slika Save Šumanovića, gledali su sliku i onda su oni bojali. Evo, uradili su 4 grupe učenika, uradili su ova 4 plakata, privremeno smo stavili ovako, naravno to ćemo uramiti, to će ostati za uspomenu u našoj školi. Tim za profesionalni razvoj ove škole predvideo je mnoštvo aktivnosti za naredni period. Akcenat je na oglednim i uglednim časovima i stručnom usavršavanju nastavnika. Održano je niz oglednih časova i jedan ugledni čas. Taj ugledni čas su realizovali nastavnik istorije Milan Gerber, nastavnica muzičkog Svetlana Đačanin i ja kao nastavnik srpskog jezika. I na tom času su učenici u stvari primenili ono što su naučili na srpskom, kako se pravi pozorišna predstava, pa su za svoje drugare iz nižih razreda odglumili kako to izgleda život u praistoriji koji su naučili na istoriji, a otpevali su, odnosno to je sve bilo propraćeno muzikom jer su to naučili na časovima muzičkog. Tako da je to dvoje mladih kolega, nastavnik istorije, nastavnica muzičkog, zajedno sa mojim iskustvom, mislim da smo realizovali jedan veoma uspešan ugledni čas i da su učenici bili vrlo zadovoljni. Čas smo završili interaktivno tako što smo našim gledaocima postavljali pitanja i zaključili smo da su oni u stvari mnogo naučili na tom uglednom času kako je izgledao život u praistoriji. A to jeste svrha takvih časova, da deca na jedan možda lakši, lagodniji, jednostavniji način nauče ono što je vezano za školu. U planu je da ovaj inovativni način rada i savremene metode učenja budu predstavljene u knjizi koja će biti štampana krajem školske godine. U publikaciji bi bio objedinjen celokupni rad kao i najbolji radovi učenika. Time će, pored obnovljenog i daleko lepšeg izgleda objekta škole, biti ostvareni i visoki kriterijumi stručnosti nastavnog kadra sa ciljem kvalitetnijeg izvođenja nastave i još boljih odnosa učenika i nastavnika.